Dobar dan, dobrodošli u još jedan podcast. Treća je nedelja kako je škola počela, dakle jesen već nam se polako približava. Međutim, prošle godine su deca išla online. Ono što će se dešavati ove godine zavisi od toga koliko će biti novo obolelih od korone, ali još od mnogo drugih stvari. Zato ćemo se danas baviti temom prosvete i onim što su problemi u ovoj sferi našeg društva. Moje gošće danas biće Jasna Janković, predsjednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Jasna, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Za sam početak pitaću vas nešto što ja mislim da većina ljudi i koji su roditelji i koji nisu roditelji čudi, a to je da mi na početku svake školske godine mi imamo protest prosvetara, nebitno iz kog sindikata on dolazi, i to onako prođe kao jedna vest i na tome, pretpostavljam da se na tome završava, pošto se svake godine ponavlja. Dakle, opet ste ove godine se okupili, krajem avgusta, protestovali ste, šta ste tražili i jeste li išta dobili? Da, hvala vam što ste mi prvo postavili to pitanje, možda je to pitanje svih pitanja, s obzirom da protesti prosvetnih radnika postaju već deo folklora Srbije, uvek krajem avgusta 31. ove godine ili početkom septembra, obično 1. Nekako se mi okupimo da širu javnost obavestimo o tome šta su problemi ili bar šta su najveći problemi. U prosveti ima ih puno, pa protest bi mnogo dugo trajao da hoćemo sve da obuhvatimo. Ove godine fokus je bio prvo 16. juna, kada smo predložili vrlo konkretno smanjenje broja učenika u odeljenju i onda smo se vratili na taj zahtev 31. avgusta, s obzirom da nas između juna i avgusta niko nije zvao da porazgovara sa nama, da pita zašto mi to toliko tražimo, a i do dana današnjeg nas niko nije zvao da pita, pa evo prilike da objasnimo u stvari da je manji broj učenika u odeljenju u stvari kvalitetnija nastava, a potpuno je korona potvrdila sve ono što mi govorimo već godinama, da preveliki broj đaka u stvari smanjuje kvalitet obrazovanja. Znači, to nema veze sa koronom, to je ono što ste vi tražili i da se nije desila ova varijanta sa ovim takozvanim semaforima, kako smo svi zapamtili, ova 3 načina na koje će se odvijati nastava u zavisnosti od toga kako se bude kretao broj obolelih. Mi smo tražili to i godinama ranije, ali mi se čini da je sada tokom korone svako shvatio zašto smo mi to tražili, jer ako postoji nešto dobro, a kaže naš narod nije svako zlo za zlo, ova korona je zaista vratila obrazovanje da se o njemu priča i da se o njemu razmišlja. Ja ne kažem da smo mi bilo šta promenili ili bilo šta popravili, jer korona sama po sebi i ne dozvoljava da mi idemo nekuda napred, ali se iskreno nadam da će, pa evo konkretno ovaj naš predlog smanjenja broja učenika u odeljenju doći do onih koji treba o tome da odlučuju i vrlo mi je žao što se niko nije javio upravo između juna i avgusta, jer smo mogli da pripremimo teren ne za ovaj septembar, ali za naredni. Kad kažete smanjenje, dakle, neki prosek je tako, vi me ispravite, ne znam kako je sada, ali mislim da neki prosek je tako nekdo 25 do 30 đaka, na koji vi onda broj mislite? Koliko bi ta odeljenja morala da imaju đaka da bi to bila adekvatna nastava? Da, prosečno u srpskim školama je 19 učenika, a prosek je izvučen tako što računate 31 plus 8, pa onda to podelite sa 2. Dakle, negde imamo prevelika odeljenja sa premnogo đaka, negde nemamo dovoljno đaka. A to se, pretpostavljam, odnosi grad, selo. Tako je. I nikako ne smemo vladiti te proseke, zato što prosek nije realnost. Prosek u stvari u velikim gradovima znači da mi imamo prebukirana odeljenja. Kad kažem velikim gradovima, već znamo da je Beograd tu najugroženiji, kad je u pitanju broj učenika, i to ne sve škole opet, nego neke osnovne škole i mnoge srednje škole, zatim veliki grad poput Novog Sada, Niša, Kragujevca. To su gradovi koji grcaju, a onda opet na drugoj strani negde nemate dovoljan broj. A koji bi onda bio optimalan, recimo, za Beograd, Niš, Kragujevac, Novi Sad, koji bi bio optimalan broj učenika u jednom odeljenju, kako bi to funkcionisalo kako treba? Evo, pre neki dan sam bio u Kragujevcu, razgovarao sam sa direktorkom Kragujevačke prve gimnazije i od nje sam čuo to je podatak da ta gimnazija ima 1400 đaka. Kako ćete vi 1400 đaka sa tim nastavnim kadrom sad podeliti
a 2800 u smislu statistike i toga organizacije nastave. Da, mi smo u stvari mislili da bi trebalo već jednom konačno da krenemo ka Evropi, jel? I da taj evropski prosek do 24 bude i u našim školama. Naravno, nismo mi nerazumni, pa sad da tražimo da sva odeljenja svih škola budu smanjena na do 24 ili 24 učenika, to mislim da nijedna mnogo bogatija zemlja ne bi mogla da izdrži, ali moramo od nečega krenuti. Pa to nešto bi možda mogao da bude prvi osnovne, peti osnovne, prvi srednje. Ili hajde da krenemo od prvog i petog osnovne i prvog srednje u onim delovima zemlje koje inače ostaju bez stanovnika. Ja ih obično zovem rubni delovi. Dakle, vi imate jedan zanimljiv slučaj da u Bujanovcu postoji samo jedna srednja škola koja ima različite smerove i potpuno isto se tretira kao da je u centru Beograda. Ne možemo mi sada reći da u Bujanovcu imamo dovoljno dece da na srpskom jeziku pohađaju tu jednu srednju školu koliko imamo u Beogradu, Nišu, Kragujevcu. Dakle, moramo od nečega krenuti. Ako izuzmemo, vratit ćemo se kasnije na online nastavu i ono što se dešavalo u prethodnom periodu i šta će se najvjerojatnije dešavati u buduće. Kad vas neko pita kako je stanje prosvete, šta mu vi kažete? To vas pitam preoshodno u odnosu na to koliko je jedan nastavnik ili profesor plaćen. Ako uzmemo recimo prosečnu platu nastavnika ili profesora u bivšim jugoslovenskim republikama, možda da ne idemo dalje, da ne idemo u zapadnu Evropu, ali da nam to bude neki reper i poređenje, gde je tu Srbija i da li je prosvetni radnik na onom mestu na kom bi trebalo da bude u odnosu na to kako se odvija naš nastavni proces. Mi imamo podatke i naših suseda, da ne gledamo dalje, mi smo tu na poslednjem mestu, iza nas je Albanija i neki delovi Bosne i Hercegovine. S obzirom da oni imaju čak 16 nekih ministarstava i oni su jako nekako čudno podeljeni, sad neki su bolji što se tiče zarada, neki loši. To drugim rečima znači da je izdvajanje za obrazovanje skoro najmanje u Evropi. Eto, nije baš da je poslednje, ali je na pretposlednjem mestu. Da demistifikujemo tu cifru. Da. Koliko jedan nastavnik u osnovnoj školi ima platu, koliko jedan profesor recimo u gimnaziji ima platu? Da, kod nas se plaća stručna sprema, tako da ko je završio fakultet, a 75% nas u školi je završilo fakultete, jer drugačije ne bismo mogli tu da radimo. Dakle, bez obzira da li rade u osnovnoj ili srednjoj školi, početna plata profesora je 59.500, nastavnika, učitelja, a sa recimo, ajmo da uzmemo 15 godina staža, sa raznim starešinstvom, to je negde oko 70.000. Eto, to su naše plate. Pred penzijom, recimo, nastavnik ima negde oko 75.000. Ima zlih jezika, tako čitao sam komentare na razne tekstove koje ste i vi objavljivali, ali i vaše kolege, pa ima onih koji kažu i preplaćeni su, kako rade i preplaćeni su, šta hoće, imaju letnji odbor, ne rade tad ništa, evo sad ih je strefila ova online nastava, tu je dovoljan jedan da predaje matematiku za čitavu Srbiju. Kako to komentarišete? Dakle, da li potpuno, da budemo realni, da li stanje u našoj prosveti odslikava platu koju vi zarađujete? Zli jezici su bili i ranije pre korone, to da mi celog leta ne radimo, da imamo raspust 3 meseca, da imamo zimski raspust mesec dana i tako dalje, to su stvari sa kojima se mi svakodnevno susrećemo i nema sad tu, kako bih vam rekla, sve to je individualna stvar. Neko će se setiti dobrog svog nastavnika pa će reći da vidiš on je bio super ili bio odličan i baš me naučio puno. Neko će se setiti nekog ko nije baš takav pa će govoriti ove stvari. Nastavnik mora da bude motivisan da bi dobro radio. Ništa epohalno nisam rekla, je li tako? Dakle, učitelj, nastavnik, profesor, da bi preneo svoje znanje, da bi se svakodnevno, a mora svakodnevno da uči, da svakodnevno napreduje u svom znanju, u svojoj glavi, ne može da radi druge poslove da bi preživeo.
Ali on radi, evo ja ću je sad prekinuti, zato što on radi druge poslove, šta je ono što se dešava? Dešava se to da, recimo, jedan profesor matematike radi u jednoj smeni, vodi određena odeljenja, a onda onaj drugi iz druge smene ili iz druge škole drži privatne časove njegovoj deci. Dakle, on na neki način mora da preživi i onda ako ćemo tako izvlačiti zaključak, onda i nije u interesu onom nastavniku to je profesoru koji drži te časove matematike da to nešto i nauči tu decu, jer nabacuje posao ovom drugom svom kolegi i tako oni međusobno mogu da se dobacuju. Da, to je već neka urbana legenda, ja bih rekla, da jedni drugima dajemo đake i tako dalje, da je to lako, verovatno bi svi tako radili, svi bi bili presrećni, svi bi bili fenomenalni. Ali hoćete li se složiti sa jednom konstatacijom i kažete, ako se ne slažete sa njom, a to je da bar ranije časovi su se tražili recimo za matematiku, za fiziku, pa poneko je tražio i za hemiju, ali sada maltene ako čujete roditelje skoro da imaju časove i za muzičku. Da, mi idemo ka jednom lošem... Pričamo o privatnim časovima. Ja razumem vas i mi imamo sad tu neka dva modela ako smo već u okruženju i pričamo o okruženju. Imamo model Grčke, čija deca idu pre podne u državnu školu, koja je toliko loša i slaba da oni, ukoliko žele da upisuju bolje škole, srednje ili fakultete, popodne imaju maltene alternativnu školu koja je privatna. Da li je privatna škola ili su privatni časovi, to je taj model ka kome idemo, ali ja bih više volila da idemo ka modelu Turske, gde vi ako ste državni službenik koji ima svoju zaradu koliko ima, ne smete da držite privatne časove. Ne smete da držite privatne časove. Dakle, država vas plaća da vi radite taj posao, plaća vas solidno i nema razloga da vi radite bilo šta u tom smislu privatno. Možete vi privatno da radite, da se bavite stolarijom, je li tako? Nemojte da vas čuju ovi koji odlučuju, pošto imamo dobre odnose u poslednje vreme sa Turskom, pa nam se to može i desiti. Udžbenici, tableti, zamenik gradonačelnika je u programu RTS-a obznanio da će učenici dobiti tablete. Pre nego što se završio tender za nabavku tih tableta, priča je o nekih 60.000. 67.000 i nešto, skoro 68.000 tableta. Jeste li ispratili to? Dakle, da li je to nešto što je bilo neophodno i ima li država novca za 67.000 tableta? Pominju se milioni evra. Želela bih da sad samo krenemo od nekog početka, a to nas opet vraća na online nastavu, pa možda ćemo sad tu malo da se vratimo i na to. Definitivno nama treba oprema. Dakle, kad kažem nama, mislim našoj deci treba oprema za online, treba nastavnicima oprema za online i to nije ništa sporno. U ovoj odluci ja vidim druge stvari koje su sporne, a to je da je Beograd najpokriveniji internetom, dobrim internetom, brzim, da uglavnom sva deca imaju solidne uslove za učenje, ne sva naravno, i ne vidim razlog da se onima koji već imaju daje nešto preko toga, da imaju više, a onima koji nemaju da se ne da nešto malo, da bi makar koliko toliko svi bili jednaki. Dakle, Ustav svakom našem detetu garantuje pravo na obrazovanje. Pravo na online obrazovanje nije uobičajena nastava da dođe nastavnik i na tabli piše kredom. To nije tako. Zašto? Pa eto, desila nam se korona. Dakle, to što je Telekom, preko Telekoma nabavljeni ti tableti i tako dalje, ja pretpostavljam da će to neko kontrolisati. Ja sad zaista nisam kontrolor ni Telekoma, niti gradskih vlasti, ali ono što mene boli ovde... Ali ti tableti, koliko ja znam, nisu tako još uvijek stigli u ruke? Oni stižu. Dakle, nisu stigli u sve škole, nisu stigli u sve opštine. Recimo, konkretno opština Zvezdara još uvijek nije podelila tablete, nije podelila laptopove nastavnicima, ali u nekim opštinama se to desilo. Dakle, ono što mene boli u ovoj situaciji jeste zašto smo onima koji imaju dali da imaju više, a onima koji nisu imali ništa
koji nisu imali ni pristojan telefon, tablet, desktop, nisu imali internet. O kome pričate? Pričate o selima? O kome pričate? Ja pričam o tome da Srbija nije Beograd i da Srbija nije krug dvojke. Jasno. I da mi imamo 850.000 đaka u osnovnoj i srednjoj školi i da mi zaista ne možemo da se vodimo samo time da dajemo Beogradu i beogradskoj deci. Šta smo mi u stvari uradili? Mi smo napravili jedan antagonizam bez ikakve potrebe. A kad je reč o nastavnom kadru, kako ste vi opremljeni? Da li to prati istu ovu analogiju kao što je i Beograd, pa u odnosu na to, da li uopšte znate da koristite tu opremu koju imate? To je koju ćete dobiti? Da, kad su nas učili pedagogiju i psihologiju, uvek su govorili da počnemo od nekog dobrog primera. Pa sad ako je nešto loše, to dostavimo za kraj. Tako ja sad da počnemo od dobrog. Znači, od tog marta 2020. kad negde otprilike polovina nastavnog kadra, a nas ima 110.000 u osnovnoj i srednjoj školi i 25.000 vaspitača i 10.000 u visoko obrazovnim institucijama, znači da kažemo oko 150.000 ljudi radi u obrazovanju. Dakle, polovina ljudi nije niti imala sredstva, niti dovoljno znanja za online nastavu. Govorim o martu 2020. Kad bih sad ja napravila poređenje sa septembrom 2021. mnogo je bolja situacija. Zašto? Ljudi su bili prinuđeni. Znate, ono kad vas bace u vodu i sad nemate treće, ili ćete da potonete, ili ćete da naučite da plivate za sekundu. Tako smo isto i mi. Međutim, sva ta oprema koja je nabavljena do sada bila je iz ličnih sredstava plaćena. Ja govorim sada za nastavnike. Dakle, nastavnici su morali jednostavno sami. Oni su mogli, ukoliko je u školi bilo desktopova, laptopova, oni su to mogli da uzmu na revers. Ali oprema naših škola je vrlo upitna, ponovo, jel? Mi imamo 1760 škola u 3.500 objekata. Znate, to je ono što ja kažem, nije sve Beograd, jer Beograd ima, 260 škola. Ja ne sporim da je Beograd najveći, ali Beograd nije Srbija. Sad, na ovu našu priču možda će se najbolje nasloniti ovo pitanje koje je stiglo od Ane Staničić-Čolović, pa je na neki način na Facebook stranici Pitajte Đuru nastala rasprava oko ovoga. Ja ću pročitati šta ona piše. Kaže, da li je iko kontrolisao nastavnike, profesore u njihovom online radu, čast izuzecima, ako jeste, koji je procenat istih bio sankcionisan na bilo koji način zbog zabušavanja, to je stavila pod navodnike, na poslu. Većina tog online rada se svela na to da samo pošalju lekciju i tu se završava priča. Sad, odgovorila je jedna gledateljka, kaže, ko je od roditelja kontrolisao decu, da li su prisustvovala online nastavi, to je šta rade čak i ako se uključe, pa je onda opet nastavljena ta polemika, deca nisu plaćena, nastavnici jesu o tome, između ostalog razlika, takođe opet je posao tog istog nastavnika, profesora, da ubeleži izostanak deteta u dnevnik, kao što bi radio da je nastava obavljena u učionici. Kako ovo komentarišete? Da li mogu prvo da objasnim šta je online nastava? Mislim da je to početak. Zato što online nastava nije ako nastavnik nešto pošalje detetu, da dete uradi kod kuće. Online nastava nije sedenje ispred televizora i gledanje programa tog školskog, jel? Online nastava nije ako vi učeniku pošaljete link na kome on može da pogleda neku emisiju koja ima veze, na primjer, sa biologijom, hemijom, fizikom. To nije online nastava. Dakle, ajmo da vidimo šta jeste. Online nastava jeste da vi i ja možemo da razgovaramo tako, a da nismo u istoj prostoriji. Dakle, ja sam mogla sad vama da se uključim, na nekoj online platformi, to je online nastava, direktna nastava, dakle, direktno se gledamo i razgovaramo, a ja đaku, pre nego što se vidimo, možda nemamo dovoljno vremena, čas je prošle godine trajao 30 minuta, dam šta će da uradi. Dakle, istraživački zadatak koji mu ja ponudim, možeš da pogledaš ovu emisiju, možeš da vidiš ovo. Dođi spreman i sutra ćemo se videti u toliko i toliko. Sad kad ste razjasnili šta je online, šta nije online, ja se bojim da je mnogo više ovi koji su išli kao modelu šta nije online. Ko je to kontrolisao? I da li je iko kontrolisao? I uopšte da li postoje mehanizmi da se ova stvari kontroliše? Da, postoje mehanizmi da se izvrši kontrola, zato što je sve to bilo preko poznatih platformi. Dakle, nije mogao nastavnik da koristi neke svoje platforme sam, jel? Sam sa svojim učenicima, već su nastavnici bili na određenim platformama i direktor je, ukoliko je znao, mogao da uđe na online čas. Dakle,
ukoliko je znao, ukoliko je umeo, ukoliko ume da koristi sada on pa ta tehnička sredstva. Dakle, mogao je da kontroliše. To je jedna stvar. Druga stvar, niko od nas nije bio dovoljno spreman. Kako nismo bili spremni mi kao nastavnici, tako nisu bila spremna deca, a tek nisu bili spremni roditelji. Dakle, našli smo se u jednom haosu. Volela bih da nešto iz tog haosa naučimo. Kad kažem haos, mislim na haos korone i svega toga što se nama dešavalo. Znate, ja radim sa đacima, vi radite sa ljudima. Nije ovo uobičajena jedna situacija, nije ovo normalna situacija. Pa mnogi su i rekli da u suštini ova korona, ako išta dobro donela, to je taj način, na neki brz način da pređemo na online nastavu, to je da pratimo svetske trendove. Sad, rekao ste malo pre 110.000 ljudi u vaših kolega. Da li je to prevelik broj? To jest, prvo je pitanje da li je prevelik broj u odnosu na ono šta nama treba, koliko dece imamo, a drugo je pitanje da li su oni pravilno raspoređeni. To nije veliki broj i nisu pravilno raspoređeni. Kad kažem nisu, onda znači da mi već dugo nemamo dovoljno nastavnika matematike, informatike, stranih jezika, pogotovo nemačkog u poslednje... Govorim o onom vremenu pre korone, znamo već i zašto nemačkog, jel? Dobro. Da sad to ne... Hoće svi da budu medicinski radnici u Nemačkoj, dobro. Tako je, prilike. A da li je to preveliki broj? Nije preveliki broj zato što ako bismo po evropskim standardima brojali, onda nas treba više. A pošto mi brojimo po srpski, mi smo sve to posrbili, jel? Mislim, ne u negativnom kontekstu, ne mislim ništa da možda smo i pomađarili, porusili, u tom smislu posrbili sve podatke, onda je nama taj broj što se tiče plaćanja opet preveliki, znate, jer država uvek kaže da smo mi neki njen rashod. Ona uvek nas znači, obrazovanje je rashod. Jeste. Ona uvek nas tamo vodi. To je jako zanimljivo kad, evo sad ćemo u novembru opet imati novi budžet i uvek smo mi rashod. Mi nikada da budemo prihod. Nikako da se pomerimo sa te. Ali možda bismo bili prihod, to jest, kad kažem bismo, mislim na sve kao društvo zajedno, da kada bismo stvarali obrazovne profile koji trebaju današnjem tržištu. Da. Kako je tu stanje? Dakle, šta se desilo sa onim profesorima koji su nekad predavali marksizam, pa sa onim profesorima koji su za 2 nedelje učili informatiku da bi znali deci da pokažu kako upale, kako da upale računar. To sad više nije to vreme, ali da li mi imamo previše profesora za koje u suštini više nema ni potrebe? I kako naterati, vi rekao ste sad da nema profesora matematike, šta ste rekli još? Informatike, stranih jezika. Kako naterati državu da na neki način možda da ih više plati, ili kako natrati državu da se ljudi odluče da studiraju matematiku da bi danas sutra predavali. Da li biste se iznenadili da vam kažem lako? Dobro, pretpostavljam da je uvek teška rešenja lako naći. Dakle, kako se to radi u svetu i kako se to radi u okruženju i kako se to radi i kako mi ne moramo da izmišljamo toplu vodu, je li tako? Zato što ona postoji u bojleru. Mislim, ja ne moram baš mnogo tačno znati kako se ta voda greje i ne moram biti elektroinženjer. Dakle, onaj ko više radi, mora biti više plaćen. To bi nam doneli platni razredi. Mnogo dugo o tome pričamo i evo sad se podsjećamo. Ljudi mi kažu da se od 2006. pregovara o platnim razredima. Ja sam bila na pregovorima 2018. kad su oni bili uspešno završeni. Zamislite, uspešno završeni. Sindikati se složili, vlada se složila, MMF bio tu, složio se. 2018. godine 1. oktobra mi prekidamo štrajk zato što smo se dogovorili da od 1. januara 2019. počnu platni razredi onako kako smo se tad dogovarali. I negde u novembru samo se kaže odlažu se. I odlažu se ponovo. I sad su se odložili, moram da kažem do januara 2022. koji samo što nije. Dakle, odlažu se i dalje. Mi jednostavno nismo spremni da se suočimo sa tim da u prosveti mora da se napravi razlika između onih koji rade više i koji rade manje. To verovatno mora i u zdravstvu. I zdravstvo bi bilo u sistemu platnih razreda, da se razumemo. I oni bi imali taj status. Malo pre ste pominjali grčki metod, pa evo ja ću pokušati da napravim jednu analogiju ukoliko je to ošte moguće. U Grčkoj
većina našeg naroda je bila u Grčkoj i ono što se u Grčkoj može vidjeti je da su saobraćajni znaci na njihovom pismu, da prosto nema prodavnice koja nema oznake na njihovom pismu. Čak i strane kompanije su na neki način, ako vidite McDonald's, on ima i na grčkom, to jest na njihovom alfabetu. U Skupštini Srbije trenutno se raspravlja o ćirilici, pa možemo tamo svašta čuti, kako našu ćirilicu treba čuvati. Koliko je bitno da ćirilicu sačuvamo i hoćemo li uopšte u tome uspeti? Evo, prvi ja koristim 90% latinicu. Iz 10. veka datira jedan tekst koji je pisao čovek koji nije smeo da se potpiše imenom i prezimenom zato što je to bilo jako opasno i on je sebe potpisao kao crnorizac hrabar. Crna riza, dakle, ali hrabar je. On je tako izmislio taj svoj pseudonim. O čemu je on u 10. veku pisao? On je pisao o tome da mi imamo nešto izuzetno i da imamo nešto što niko nema. Jedno pismo koje su stvorili Ćirilo i Metodije, sad on govori naravno o glagoljici koja je posle pretrpela određene promene, pa dođo smo do ćirilice i Vuka Karadžića preko i tako dalje, sad da ne držim ja ovde predavanje, nego samo hoću da kažem da ćirilicu moramo da čuvamo srcem. Ne možemo opet da se utrkujemo ko je veći patriota zato što piše ili ne piše ćirilicu. Moramo da utvrdimo jasna pravila gde i šta treba i mora, ne treba, nego mora da se napiše ćirilicom. Evo, vi ste pomenuli Grčku, a ja ću vama reći šta se dešava u Rusiji. A neću da pominjem brend, jer da ne bude da sad ja reklamiram. Dakle, najveći američki brendovi hrane i pića u Rusiji su napisani ćirilicom. Pa to je ono isto što je u Grčkoj. A da li, evo, recimo, budite krajnje iskreni, da li, evo, koliko u postocima, ako je to moguće, koliko vaših kolega drži predavanja, to jest piše ćirilicom na časovima? Pa sad postotak... Ja sam poznavao jednu profesorku matematika koja je insistirala nisi mogao da napišeš reč, sem naravno onih koji su i morao zbog jednačina i matematike onako kakva jeste, ali ćirilica striktno. Treba da se dogovorimo da čuvamo ćirilicu. Kako ćemo da je čuvamo? Mene zbunjuje ovaj zakon. Ne da me zbunjuje zbog ćirilice, nego zbunjuje me zato što već takav zakon postoji. Mislim, nema potrebe gomilati zakone, nego samo treba da se dogovorimo kako ćemo da ih primenimo. Dakle, naš ustav vrlo jasno kaže da je ćirilica naše poslovno pismo koje koristimo u poslovnoj komunikaciji, da se uz ćirilicu koristi i latinica. Vi ništa niste pogrešili. Samo je ćirilica značajnija i važnija i naša je. Dakle, mi naravno ne možemo engleski pisati ćirilicom, osim nekih brendova kao što rade Rusi ili Grci, ali mi treba da volimo to naše pismo. Ne može nijedan zakon da nas natera da ga volimo. Hoće li ovaj zakon da nas natera? Pa neće, naravno dobro, da neće. A dužni ste mi ostali neki procenat vaših kolega. Veći procenat piše latinicom, ja mislim, ali da vam kažem, možda ja i nisam adresa, pošto sam ja profesor srpskog. Tako da, možda nisam ja adresa za to pitanje. Svakako, kad su u pitanju pismeni zadaci, na primjer, mi imamo problem, a pogotovo sad u COVID-u, to je mega giga problem u COVID-u, što su nam deca počela da mešaju mnogo ćirilicu i latinicu. Mi, u stvari, kad radimo ispravak pismenog zadatka, radimo najmanje 2 ispravka latinicom. Dakle, mi koristimo i latinicu, čak i mi, profesori srpskog. Jesu li nam deca, kad to pomenuste, pismenija ili manje pismena? S obzirom na držanje telefona u ruci, pa otprilike jedino kad se tuširaju možda ne drže telefon u ruci. Kako se protiv toga izboriti, to jest, ne može se protiv toga izboriti, nego kako ići u korak s vremenom, to jest kako deci doakati, ako taj izraz mogu da upotrebim, i prilagoditi se, to je možda najbolje. Dobro, sad možda sam ja neki Metuzalem, pa nemam ni u tom smislu prava da pričam sad kako deca komuniciraju, ali meni je bilo mnogo zanimljivo što srednjoškolci recimo pišu poruke bez samoglasnika, tako da...
OMG ili OMB, kao moj Bože, tako nešto otprilike. Da, TZV i tako dalje. To mi je bilo zanimljivo i mislila sam da to i nije tako loše, jer oni u stvari u glavi moraju da kažu tu reč, pa da onda isključe samoglasnike, da nešto ima logike kad budu napisali. Mi definitivno ne vodimo dovoljno računa o pravopisu, ne vodimo dovoljno računa o jeziku, ne vodimo dovoljno računa, ne sad zato što rekoh ja čega sam nastavnik, profesor, pa da ne bude sada da ja to ne bih na ovom mestu ni smela da radim u smislu, ja sam predsednica sindikata različitih profesija i profila. Ali ima jedna stvar koju moramo da shvatimo. Razumevanje matematike ima veze sa srpskim jezikom, sa maternjim jezikom. Zašto? Kad sam počinjala da radim, jedan stariji kolega, profesor matematike, je meni govorio: ova deca ne znaju srpski i ne mogu da razumeju zadatak. Ja sam mislila da svi razumeju srpski, a nisam uopšte, kad sam počela da radim, shvatila u kakvom smo mi problemu, zaista, nisam mislila na taj način. A onda posle, vremenom, u stvari sam razumela. Dakle, da biste razumeli zadatak, to je ono što smo mi imali na prethodnim testovima na kraju 8. razreda, razumevanje pročitanog. To se meni mnogo dopalo. To je fenomenalna stvar. Zašto? Zato što vi, da biste razumeli hemiju, fiziku, matematiku, morate da shvatite reči. Ali vi rekoste predajete srpski, ali tako? Tako. Znate li u vašem razredu gde predajete ili u razredima koliko dece, ako uzmemo da razred ima 25, koliko dece vam pročita lektiru? Vi to sigurno znate kada ih ispitujete ko je pročitao lektiru, a ko je pustio na YouTube u skraćenoj verziji. Da, dobro, imamo mi profesori književnosti razne metode kojima to utvrđujemo i što je manje đaka, naravno, lakše je utvrditi. To sad nema mnogo i samo isključivo veze sa Srbijom i nema isključivo veze sa školom, određenom ili srednjom ili osnovnom. Moramo generalno svi da se malo više vratimo obrazovanju i priči, ali suštinskoj priči, da radimo za obrazovanje. To je ono što bih ja volela da možda bude... Ali niste mi odgovorili, dakle, kako ćete vi naterati vaše učenike kojima predajete srpski jezik da oni pročitaju Anu Karenjinu? Ili na Driniću prije? Dobro. Ja ne spadam u grupu onih profesora koji misle da zato što ima 1000 strana ne treba čitati Anu Karenjinu. Zato što tih 1000 strana jeste nešto strašno kad dete vidi i ja ih upućujem na to uvek u šali kako još mogu da koriste knjigu Ana Karenjina. Pošto predajem u školi gde su uglavnom veći deo je devojaka, onda ja njima objašnjavam kako Ana Karenjina može da služi da nauče pravilno da hodaju. Pa dok čitaju knjigu, pa kad se umore, onda lepo uče da hodaju sa knjigom. To je osnovna ili srednja škola? To je srednja škola. Sa knjigom Ana Karenjina, pravno-poslovna. I onda nekako morate da ih motivišete mnogo pre nego što oni uzmu tu knjigu da čitaju. Jer ako ih ne motivišete, ako ih ne zagolicate, ako im ne postavite neka pitanja koje će oni otkriti kada to pročitaju, onda od toga nema ništa. Jer oni kad vide spisak lektire, meni su dolazili đaci koji su mi priznali da do 1. razreda srednje škole nisu pročitali knjigu u celini, nego samo odlomke. I samo za kraj, dakle, iako ne volim statistiku kao nauku, ali ona nam često kaže neke stvari. Odgovorite mi, dakle, koliko od 25 đaka u razredu kom predajete, ne morate ići čitavo, nego evo, uzmite neki najbolji primjer. Koliko je njih pročitalo lektiru? Pa, ja volim da kažem da do kraja godine pod represivnim merama pročitaju svi. Dobro, imate po veštinama odgovaranja kandidaturu za ministarku prosvete. Dobro, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Nadam se da je donekle jasnije i gledalcima u kakvom je stanju naša prosveta, kuda idemo. Možda će nas ova korona, možda će ona u ovoj bar sferi iznedriti nešto dobro, pa ćemo se okrenuti modernim tehnologijama, a zadržati ono što je dobro od starog. Raditi na obrazovanju svakako. Hvala vam, jako interesantno pitanje, baš sam uživala. Hvala još jednom.
Moja današnja gošća, Jasna Janković, predsjednica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije, a sledeći podcast neke druge teme, broj telefona otvoren za vaše pitanja 069-893-0023, samo napominjem, to je Viber broj, dakle možete postavljati pitanja širom planete, odakle god da zovete ili pišete poruku. Takođe, vaše pitanje možete slati i na Facebook, Twitter i Instagram mreže Pitajte Đuru ili pišite na e-mail adresu pitajteđuru@nova.rs.